Mali procenat pacijenata ima strah od primanja terapije i u tom slučaju oni uvek mogu u našoj ustanovi, zapravo oni se plaše igle i uvek imaju priliku da tu terapiju dobijaju u našoj ustanovi, a oni koji su komotniji da to rade sami kod kuće, naše sestre na terapiji im uvek objasne postupak davanja tako da mogu pravilno sebi da daju terapiju. U davanju terapije takođe partneri su vrlo zainteresovani i često one znaju da kažu to meni moj suprug daje, tako da oni se i takako uključe jer smatram da su oni malo pod tim hormonalnim terapijom, pa su možda malo i uzrujane i od straha kako će to sve biti, kako će se sve završiti, tako da su muški partneri malo opušteniji, moglo bi se reći, i tako da oni njima i takako pomažu. Na dan aspiracije dolaze oba partnera, gde se prvo vrši njihova identifikacija na osnovu ličnih karata i istorije koju mi posedujemo. Zatim se pacijentima se daje muškom partneru bočica za davanje uzorka, gde su oni isto tako u prilici da to provere i uvere se da sestra dežurna na odeljenju proveri, potvrdi podatke sa bočice, da li se to odnosi, da li su to oni, identifikujemo sve to, potvrdimo sve to. Zatim pacijentkinju smeštamo u sobu, a muški partner odlazi da daje uzorak. Pacijentkinje koje su prošle više postupake, one uglavnom dolaze opuštenije. Pacijentkinje koje dolaze prvi put budu malo uplašene i samim tim imaju i dodatnih pitanja i straha od igle, od braunile koja se plasira ovde na odelenju, od pitanja da li ću se probuditi i ima takvih pitanja, ali mi smo uvek tu da im pružimo podršku, da ih utešimo, da im nekim mirnim tonom objasnimo da to ništa nije strašno i da će sve biti kako treba. Njihovo prvo pitanje je kako je sve prošlo i da li sam dobila jajnu ćeliju. Mi sestre na odelenju smo često svedoci suza radosnica, a i onih tužnih. Suze radosnice kada se probude i kada čuju da su dobile jajnu ćeliju, one budu naravno sretne i već postoji nada da će se njihov san ostvariti, a ima i onih tužnih suza gde ne dobijemo jajnu ćeliju, ali tu smo mi uvek da im pružimo podršku i da kažemo da ne odustaju i glavu gore i da će drugi put biti bolje. Kada dođu na odelenje, njihovo najčešće pitanje je koliko to traje i da li boli. Naravno da smo mi uvek tu da im to sve objasnimo, da kratko, sama aspiracija kao aspiracija traje 10 minuta u kratkotrajnoj anesteziji i da ih zapravo ne boli ništa, osim malo igle koju dobiju ovde na odelenju, to je braunile. To je sve što ih boli, to ja najčešće znam da im kažem. Sve što boli, boli ova igla, posle ne boli ništa. Pored volje i želje da se ostvari njihov životni cilj, poručujem svim našim parovima da budu uporni, istrajni i da nada nikad ne treba da